Nagrade za youtubere godine 2000. E, brate, ajde da vidimo. Ako mene Hvala nisu se, brate, ubacili... Dobrodošli svi fan. Ako mene nisu ubacili ove godine. Znači, prošle godine nisu mi dali youtubere godine. Da li su prošle godine ili pretprošle Kim iz Life-u nagradu? Samo ću vam to reći. Znači, Kim iz Life je dobio nagradu za youtubera godine. Gori Dejc, youtuber godine. To je jeza, brate. A ko je 2021. bio, ljudi? Dobar dan, malo ne. Evo. Ja. I to je pola 11. Dobrodošli svi fe... Aj, baš da vidimo. Gledalci kraj malih ekrana, klipko i kasnije ove godine, ali morali smo da sačekamo se slegne prašina, da se 2022. završi i da se završi tvoja temperatura, jer moj mać je bio bolest, ali biš je bio, a i posle, znači kako ono završio bolest, krenula je Čaletova bolest, tako da smo bili katastrofa. Sada, vraćamo se u novom ruku, ova dodana nagrada će izgledati ovako. Imamo 10 kategorija za koje ste vi glasali, znači na našem Instagramu koji je glorydays.co, ste vi, znači ove nagrade ste potpuno vi dodeli, ali... Ali imamo još jednu stavku koju smo bacili i nije bila prošle godine. Znači imamo čoveka, influencera, bilo šta, godine i ono što mi mislimo da je, što smo mi hteli da damo nagradu, međutim, vaše će se realno više uvažiti. U suštini, davat ćemo dve nagrade za svaku kategoriju, jednu od nas, a jednu pravu koju ste vi dodelili. To je trofej. Moco, krenimo sa prvom kategorijom, a to je influencer godine. Ko je influencer godine? Hoćemo prvo influencera ili influencerko? Influencer. Hoćemo, prvo dajmo našu nagradu. Po nama, influencer godine. Je naš dobri... Ajde ti reci. David Ikač, apsolutno... Legenda naša. Legenda. Legenda. Ali, nažalost, po vama nije on influencer godine. Vaš influencer godine, zbog ste vi glasali sa mnogo glasova, je... Čoda... Čoda 19. Influencer godine. Nisi ja, ali kako je Čoda bre influencer godine, what the fuck, moram, šta su izmislili, pa te bra, ova kao kaže influencer godine je, ono, obi prase na Instagramu, ima više lajkova od Čode, jebot. Šta je ovo, brate? Šta te bra, Teddy Bla, influencer godine, pa te bra, šta je ovo, jebe, neko se jeba. Ko šta je? Ženeo, dolaziš! Pa gde nestane, jebote, čekam te, ko debil? Znaš ko je dobio nagradu za influencera godine, stari? Ko? Čoda. Proglasili su ga ovi influencerom godine. Čoda. Ovi, koja godina? 2020? Da. Ali ik snimio tri klipa. A ne, influencer. A influencer. Čoda! A to sam ja rekao. Kažem pa, Teddy Bla... Po čemu? Pa Teddy Bla bolji influencer od Čode. Ima više ono i na TikToku pregleda i na Instagramu. Bukvalno, Teddy na TikToku grmi. Pošteno, ja možda dao, ali David Ikač mi je nekako najviše influencer. Čoda je youtuber, prvenstveno youtuber. Da. I sad, na Instagramu i to sve i šta radi po TikToku, ali nekako David Ikač mi je baš ono... Jeste, influencer. Svaki njegov deo života ti vidiš na storiju, sad je svako lupa. Ali ko zna Ikača, mislim, ja znam, on mi je ono gotivim ga. Oni što radi sa Jotun GVV, kažu, po njima je on kao influencer godine, a ljudi su glasali za Čoda. Osim, stavili su... A svako će drugo nešto reći, oni prate... A ne, a stavili su da glasaju, fazom ono, da glasaju za Čodu, Miška iz pekare na ono, kraju ulice... Ja ne znam niko je to. Ne, kapira foro, evo te... Aha, kao, kapiram. Ne mogu, brate, ne mogu, ljudi... Ja ne mogu ni fore da basam, ne, ono, ne kapiram. Kapiram. Upanje kola, svako naš. Ja znam, možda i postoji neki Miško. Kaže, ja li ne znam Miško. Kako ne znaš, bre? Kako ne znaš Miška, jebote, si normal? Ljudi, svi u chatu jedan ako znate Miška, ono... Iz pekare.
Sve to ima svoje, ljudi to vole da gledaju. Dobro, možda sledeće godine David Ikač osvoji od njih, ove godine je osvojio Čoda, Čodi čestitamo. A ko su oni da to biraju i dodjeljuju nešto? Kako misliš ko su? Pa oni, bre, njegov tečo radi u YouTube-u, a on je zaposlen u Instagramu. Ma ne laže. Majke mi, majke mi. Nigdje vese, i to im kao daje neko. Pa ne znam to daje, ali kao i kompetentni su, razumeš? Pa nisu. Pa, imaju kao više uvida u sve od nas, realno. A u šta imaju uvid? Pa u on, kako ti radi za metu. A kakve on, to veze ima? Pa možda on ima neke analitike koje mi nemamo. Ti mi se začeo da ima bolje analitiku od mene. Ne znam. Nije veze. I mislim da čovjek ima bolje analitike od Danje. Ja mislim da postoji šansa za to. Nigdje veze, pod broj 1, pod broj 2. Sve i da ima, opet, nigdje veze. Šta oni moraju da budu neki u meti da bi to vidjeli? Pa valjda možeš pitat ono ljude na ulici bukvalno koga najviše prate, razumiješ ono, i da glasaju. A da li meta ima analitike, a ne glupo mišljenje ljudi? Ali koga briga to? Koga briga mi za mišljenje ljudi? Pa met... ljudi te prate! A kada ti njegov tečo radi u YouTube-u, mislim... I ti misliš da čovjek ima jači YouTube od tebe? Pa dobio, ne znam, izgleda da je dobio neke podatke, možda što nisam bio aktivan prvi 6 mjeseci, ali prošle godine. Ali Čoda ništa ne snima, objavi 5 klipova godišnje. Dobro, ali kažu ti njegov tečo radi... Nije hejt za Čodu, ali... Ne, ali s razlogom on priča to jer njegov tečo ima uvid u te stvari. Ma Čoda ih platio sa vas. Mogu. Izgrnali, to je mu vjerojatno i donelo ove godine, koje se radoje. Prelazimo na sljedeću kategoriju. Evo ga, dolazimo na sljedeću kategoriju. Došao je čakalica moj, oću se, oću se. Ovo je brat. Ja, ovo je brat. Pa posle kad ja izađem, ti bude pričati. Ajde, pa mi tako. E, influencerka godine, mislim da smo se složili i mi i vi, tako da to je realno, bez premca i kakvog... Ja mislim da se nije desilo na našim... Sad pred brat 3 dana. Ozbiljno. Prima da kažemo Balkan, to jest, ajde, bivše Jugoslavije, da ne damo sada Grčku i tako to, ali od vas i od nas, ja realno smo nesetke vojne, jedna jedina Ivana Knol, to je Knol dolna. Pa dobro, znači što je sad dobila nenormalno pratila. Znaš što je izgromela? Pa da. Ja sam mislio da će tebe da kažu. Pun nisam ja mislila. Jo, sam mislio, pa imaš više lajkova od svih. Pa ima. A ona je influencer dobro, godine... Dobro, imam najviše lajkova. Ali ova je sad ono otišla global, to se pa ne računa, jevote. Nju sad prate Arapi, oni da. I napadaju je Indici tamo u Kataru. Da, da, ne računa. A, Instagram. Ali šta ovo, opet, vidiš da ne gledaju to, eto ja imam najviše lajkova ne računajući nju od djevojaka, ali Čoda nema. Ko znaš koliko... Pa ima Čoda bolje analitike od tebe! Ne, ali od muškaraca, možda ti imaš više lajkova od njega pa nisi izabran. Možda ja imam više lajkova, ali očigledno ima jači kažem, Instagram i vredniji. Zašto mene, da nema ove ribe, zašto bi mene izabrao zato što ja imam ruku lajkova? Zato što imaš dupe koje pa ne photoshopiraš, pa ona photoshopira. Ali očigledno nije do toga, gledaju nešto drugo u njihovo. Reci se! Po sisama daju nagrade, alo! Nekako i Čoda je zbog Katra dobio, i ovo je zbog i tako i treba, naravno. Ako se sve što je obeležilo, obeležilo u godinu. Šta kaže? Pa i Čoda i ona su bili tamo, gledali svjetsko prvenstvo i oni su izabrali. Ovaj, stvarno, devojka je ono premašila, Bože me sačuje neke brojke. Mislim da to Instagram Neke najviše ženske izvođače. Čoda drža. To mislim ono Jelena Karleuša. Sam izvođače, sve. Koliko ima? Koliko ona ima? 3,5 miliona. Tako nešto je došlo do 3,5 miliona. Jebote, pratioca na Instagramu, daj nemojte da me zajebati ljudi. Posle, ona je dalje nastavila da blejiš nekim ljudima. Našta je, našta je podlom. Ušto je jeboli jako za pare. Našta nam izlazi slika sa Drake-om. Daj ljudi, Ivana Knol, razumeš? Ali... Svaka čast skidam kapu i ja imam takve atribute, ja bih se isto skidao go na stadion. Zašto da ne, jel? Ale preko. Ništa, i mi za manje. Završili smo s tim, složili smo se i mi i vi, tako da nastavljamo dalje. O, čao, evo nas nas do studiju. Evo, ovo. I Beo. Pa to još mi... Znači se rode časti dva ole... Evo, čekaj da spustim. Ko je ovaj? Pa ovo je ovaj... Miško iz pekare. Ne bre, on je bio malo prije. Aha. Ona neko ima teče u YouTube-u, jebote, njegov brat, nigde oći su braća. To slažem. Ništa, nova, to je sljedeća kategorija koja je po meni baš onako svoj... Ovo je Deso? Da. On je bio u reklami za YouTube, ono kao naš... YouTube pravi ono svake godine naš ono... Izmišljaš sad nešto važno. Ne, ne. Važno. Ne. Vidim da važiš. Nije bre, nego ono što YouTube radi svake... Ne, ovo... Šta je?
Vidim da lažeš. Nije bre nego, pišu ljudi gluposti. Ne nego, YouTube svake godine pravi kao godina YouTube-a. I sve predstavlja ono šta je bilo najpopularnije. Ne, možda i samo smrdi iz usta. Ne, nego si prdno. Nisam bre, to tvoje kosa, retarde. Nije, nije baš na tvoj. Na moj govno moje se. A! Znaš koliko si me udario? Ej, slušaj ti pričak, i pravi sve godine YouTube kao ono najbolje momente, i on je bio statista u nekom tom, možeš to vidjeti? Ne. Ne? Ma ne, ja sam kređa me lične nekog mog druga iz škole. A, na prvu dečku. Možda li svi isti? Prekaj da mi njušiš bolju jebote! A smrdi prdnosti! Ubedljivo, novi YouTube kanal koji je pokido i koji je iskreno najviše cimo koliko sam ja video. Ne, ne, ubedljivo najbolji, definitivno. Da. Možda, po meni možda i najbolji kanal cele godine, ali je... Ovdje mogla i ona kategorija prelazak sa jedne mreže na drugu. Moglo i to. Tako je. Ali izbacili smo to. Najnoviji, to jest novi YouTube kanal godine koji po meni vrlo uspešan i po nama i po vama, to je Aleksić Motor. Znači, Lik je dobio glasove. To je nešto Jugo Mišo u Istanbulu. Apsolut, proputovo. Pa... Kako je? Pa znaš ono kad Seksi snima, ono... Kada je na TikToku si vidjela i sada ja ovo, ovo, znaš kada ovak priču kao mutavci i taj lik je taj mutavac. Aj, evo. TikTok je godine. Aha. Jer to misliš da ti imaš šanse da budeš TikToker godine? Realno je. E pa, Marko Filipović kad izbaci onu listu kao top 40 TikTokera, uvijek se ja na najviše mjesta pamiram. Zašto ne elegancija? Ajde da vidimo šta kaže oni. Pa pičke nisu biti zabrali. Elegantne, elegantne, momci, nismo nesrećni. Sljedeća nagrada je TikToker godine. E sad, tu dolazimo do nekog malog problemčića. Ogromno problema. I vi došli do problema i mi smo došli do problema. Izgleda da je TikTok napokon zamro. Šta ti misliš? Da li se slažeš sa mnom? Da je u inostranstvu i u stranim zemljama zamro, ja mislim da nije. Dobro. Jer ljudi se... Ne, niko nam zamro TikTok. Jes malo. Ne znam u kom smislu misle, ali malo analitika opala. Možda si propala samo. No, nego kod svih gledam. Ja ću ja zamro, ali na Balkanu, brate, baš je onako... Ali jeste malo zamro. Ne znam. Ovako. Ne izlazi mi niko koliko može da bude. Ovako. Kako smo mi dodeljivali ove nagrade? U suštini, vi ste glasali na storijima i pisali ste ljude za koje mislite da treba da osvoje nagrade. I mi smo samo u broju. Mi nije kod nas znači. Na on ima 16 miliona. Mislim, jebi ga. Baka prase, 1, 2, 3. Baka prase! 5, 10, 20. I za svakog smo broja. Kada je došlo do TikTokera godine, nijedan čovek, niti žena, se nije ponovila više od 3 puta. Znači, napisali ste možda... Ne, se ne može se mnogo, mnogo je bilo različito. Ma, mnogo je bilo da. Različito. Bukvalno ljudi koji ne znam ja. Niko se nije istakao da ima preko 3 glasa. A imali smo preko 20.000 pregleda story. Tako da, ovako. Što se nas tiče, TikToker godine je apsolutno niko. Neko. Izbužili. Razočarenje godine. Da, rekli smo razočarenje, vi ste ispravili, sad će da bude razočaranje godine. A može to se nepravilno, može ovo prošlo. Evo, sad, nije biti, nije biti. Došli smo isto zaključka opet i mi i vi. Tako je, ali u ovom slučaju nije sada kao čovek ili YouTube kanal razočaranje. Da. Nego više serija. Da, ovo jest serija. Serijal. Što mi je pozdina ovako glupa, green screen i glory days. Su svi očekivali, ja prvi jedva sam čekao da izađe. Vjerovatno sad već znate vi koji je, a to je serijal od Đote do Ronaldo. Isprozivao Đote, jel? Realno je krenuo brutalno, znači nema koji čovjek nije govorio u fazonu, e, ovo je već next level, da, stvarno sam bio. Da, i snimljeno i lepo je bio za... Motivisao je sve redom, i muzičari, svi su ga redom šerovali. Svi. Znam da je motivisao koliko ljudi da počnu da treniraju. Tako i sve je. To... Ljudi, ja sam zbog Đote ovako, došao sam krenuo da treniram. I onda je Đota prestao sa serijalom od Đote do Ronalda. I ja sam batalio trening. I rekao, ne mogu. Nema ko da me motiviše. Verovao sam u Đota, on me skamovao.
Išao kako treba, bio zagran, da. On je bio zagrejan, nenormalno, ja sam bio u fazonu, ovo ne, znači ovo mora da ide do kraja. Da, međutim, kod njega se izdešavalo par stvari, noviteta u životu i onda je... Posjetio se nekim drugim stvarima, mislim i dalje on u tome svemu, ali samo mi je žao što taj serijal nije uspeo, ajde, valjda nadamo se kako on kaže, da će to nastaviti u jednom trenutku. Znači, razočaranje 2022. godine serijala Jota i Ronalda, debeli... Kako Niro? Da. I odostao. Da. I to ste vi rekli... Ostao je debel. Mi smo se složili. Tako je. To smo ono na kraju mi popričali, tamo šta, ko mora, to je to. Tako. Popričali da li će se naljutiti Jota... Ništa, idemo dalje. Prvi put pod reflektorima sam desno, na desnoj strani. Dolazimo do kategorije klip godine, ovo je vrlo važno. Klip godine je... Je se računaju live-ovi? Je odvojeno? Pa ja mislim da to zaslužeš ti. Ako neko drugi bude, onda stvarno nemaju... Klip godine je pijani live. Sigurno. To je live i klip godine je pijani live, 100%. Oboraju sve rekorde, najzanimljivije mora na svetu. Mora biti tvoje. Ako ne bude tvoje, onda stvarno nemaju veze s Moskvom. Koji sam ja... Dobar, mislim, ja sam sve klipove... Sve klipove koje sve izbacio su izgrmeli, ali samo pitaj ko je bio baš dobar, brate. Ovo je možda najbitnije što se tiče naše branše. Da. Meni je... Svako hoće da ima klip godine. Da. Meni je nekako, svake godine smo... Ne te spojlajte! Da može da... Retardi! Da bude klip godine. Čekaj, jako. Koje se ja klipovi izbačio i koje bi, kako se zove, mogo da bude? Zapaljali su mi lokal strašan klip. Da. Ovdje je... Oooo! 10.000 eura hotel, 80 eura hotel je... Ko ima još tako kvalitetan kontent? Nema niko. Ovakav kontent nema niko ni sličan. Znači, 10.000 eura hotel, 80 eura hotel, mislim da lagano može da ode na klip godine. Jer niko nije uradio ni sličan klip ovakav. Da. I toliko da se iscimao. Sorry guys. To je odličan. Brudale je ludilo klip. 24 sata kao Željko Mitrović. Da, isto. Dokumentarac Željko Mitrović. E to, usrali se pičke, znači... I ne smiju da... Ne smiju da kažu, brate. Ne smiju da kažu da je ovo najbolji klip godine. Brate, ovo je najjači klip godine. Da. Ovo, vi nećete da... recite da nije najbolji klip godine. Evo, ja ću popušim Anji kurac. Ako kažete da ovo nikom godine. Ma čim su rekli da je čovjek influencer godine, likovi nemaju blage veze sa životom. Boraz! Branti njih kog hoćeš da su oni izgledali, nemaju sigurno najbolji klip. Ne 2020... Vidi, hoće svi da ti popušim kurac. Pa vi ste bre bolesnici. Pa ja sam tranđa, imam kurac. Ba da. Mogu je te bijem jer si tranđa. U svakom slučaju, znači... Ovaj klip, ja mislim, najbolji klip YouTube-a, a ne... ne, kao balkanskog youtuber, niko nije uradio kvalitetniji klip i smešniji od ovog. Nijedan klip, ovaj klip da sam izbacio na glavnom kanalu, pošto znate da mi je ugašen kanal, imao bi sigurno sad jedno 3 miliona pregleda, ako ne i više. 100%. Nema, niko nije ni blizu ovog klipa bio, nikad neće biti, ono. Šta je još bilo ove godine? Šta je još ove godine bilo dobro? Naš novi život 27, to je to, nisam mnogo snimao ove godine. Hvala što gledate, glede i dobroši svi gledalci, kraj malih. 2022. nismo ni jedan koji je baš tog nivoa. Tako. Tako što ćemo 2023. se vratimo... 24 sata kao ti! Dajte. Neki klipovima... Prvih neće biti puno, ali će biti... Tako, sljedeći nivo. E sad, znači po nama, klip godine je... Ovo je stvarno, posle prošle kategorije, ovo je sad onako idealno ide na to. Da, to je... Uopšteno, od Jota do Ronalda. Od Jota do Ronalda. Šta sad od Jota do Ronalda? Znači, sve što je izbacilo je bilo 2-3 komada. Od Jota do Ronalda je i najgore i najbolje. Najveće razočaranje, ali najbolji klip godine. Najveće razočaranje je zašto nije nastavio serijal. Da. A najbolje baš i nije isto. Je naj... Znači, dobar je klip. Dobar je kao kvalitetno... Šta je snimo tu? Pa kvalitetno je urađen klip. Kvalitetno je urađen, ja mislim da si imao ovaj spoiler. Da, nije niko spoiler, niko nije gleda.
kvalitetno urađen klip, a brate, dosadan je malo, razumeš? Mislim, lep je klip, super, ali je dokumentarac pravi dokument, bukvalno lik napravi dokumentarac, respekt. Cool je klip, zanimljiv. Pa dobro, kvalitetan. Kvalitetan je, samo da. Je kvalitetan, razumeš? Ima dobru poruku, ima da. Dobru poruku, to je isto respekt. Nije ovo, ovo je glasanje, ili je po njima. A kako se zove, ali, a? Klip godine. Bukao, znači, kao što smo rekli. A po njima, aha, ovo, okej. To je ne, po njima. Po njima, a zašto su oni dobri sa Džotom, razumeš? Kažem, dobar je klip Džotim, kvalitetan, ima lepu poruku, ali ne, to klip godine. To motivisuo je i toliko ljudi su uključili to da... I najbolje snime. Da. Džom Prenji sve govori o muškarcu. Da mora da bude klip godine što se nasli. Nije nego što ribe ne snimaju. Nijedna devojka na Balkanu ne snima. Dobro, ali samo sedu ribu pomenu, sve ostalo su muškarci. A zato što nijedna devojka ne snima na YouTube-u, čoveče? Dobro, nisam za YouTube ili... Ajde, vidjet ćemo, možda pomenu. Čuje, to nije slučaj. Ni bliz, okej, ja kapiram zašto se vi glasite. A što je bila influencerka? Ne, što je bilo? Žensko na što je bilo, nije. Koga su za influencerku žensku? Knodo. A da. Da, i to je žensko, ovo je ovo klip, može budi ženski muško. Ali tako, a to je... To je Cimir klip da je Gedžu vodio na more. To je klip od sat vremena, u kom je on stvarno otišao 5-6-7 dana na more. Ovo je klip godine. Niđe veze. Ovo je klip godine. Niđe veze. Ovo je klip godine. Pa čekaj, i Jota i on. Ne, ovo je po njima, a ovo je kao što su ljudi glasali. Aha, niđe veze. Ma brate, ovo je kao da kažeš da je... Bolje je moj klip kad sam ja obija vodila na kupanje. Što poredi ona, jaaa... Majke mi, pa to je ljudima, znaš koliko taj klip vam pregleda bruku, bolji to klip nego ovo. Ma gdje je najjači klip, ljudi, da šta pričate? To je... Mislim, ja kažem, možda klip zabava... Dobar je klip! Ma da, to zabava, ali... Gdje je klip godine, pa vi ste... Gdje, dobar je klip, ali nije klip godine, znači ono... Klip ko klip, brate, pokupio si i otišao... kako zove na more sa Gedžom, ono, vtf, nije to neko, ni cimanje ovo, zanimljiv klip smešan, kakvi, brate, da je klip godine daleko od toga. To mi nije jasno. I izgrmeo toliko zašto je tad Gedža bio u hajpu, pogledajte sad klipove s Gedžom, brate, propadaju, mislim, slabije idu, razumeš, ne propadaju, ali idu slabije, ima, dalje si mi masu pregleda. Ali, brate, deo, e, čekaj da dam guhu, ljudi, ali nemaš ti gledati da sam ljubomoran, ja vam kažem realno, i ne mogu budem ljubomoran na mišljenje, ono... ne znam koga, ne znam ko je ovo što izlazi. Ma nigdje veze. Sa svojim drugarom. Ne, dobro što ima preglede, ali... džabe, ne znaš i da je klip godine. Nije najjači, ali dobar klip. A debre jebote najče. Mislim da kaže da je tvoj klip godine, koliko ima 2 milijuna pregleda ocjenjivanje hrane u pejzažu. Da, jebote. Kao bruku pregleda zabavan klipa gdje tu ono, niđe veze. Da. Nije to taj kvalitet. Ma, nebitno je, ne... Nebitno. Ne, ima, kako se zove... si mi sad ozbiljnu armiju fanatika. Koji će da uvijek kažu, ali to je isto bilo tako i sa Kimijem, kad je Kimi bio ono u hajpu sa... Tako su i pisali Kimi najbolji youtuber, a snimao najgori kontent na svetu za moje brate. Ali Simi, ruku na srce, snima mnogo bolji kontent od Kimija. Simi, brate, Simi i Kimi su nebo i zemlja razlika, ono. Da, Simi je, brate, stvarno najzanimljive klipove. Ali ne možda da kažeš da je... Simi policajac! 10 puta bolji klip od ovog. Simi policajac! Ja sam gledao i smejao se, brate. Stvarno sam se smejao. Ali Simi vodi Gedžu na more, brate, de, evo te, ono, to su ljudi gledali zašto je Gedža bio zanimljiv. Kao, jao, vidi slatko džabu. To je ono, više bilo ono, jao, slatko, sažaljenje, neki tip sažaljenja, razumeš, zato ima i toliko pregleda. Ali Simi policajac, 10 puta bolji klip. Evo. Ko se ne slaži sa tim, je ono... Retard, razumeš, zašto je to zapravo dobar klip. Kad je bio policajac, više se iscimao nego šta, otišao na more i kao snimao, wow, mnogo teško. Kad je bio policajac, iscimao se više, zapravo je morao da ono nešto, da organizuje, sakrije kameru, i toliko je bio smešan i toliko lupao gluposti koje su bile smešne, da je to ono, stvarno svaka čast. Ali ovo, kao vodi na Gedžu na more, dobar klip, po čemu? Čode isto da radniku meka, brutalan. Brutalan klip! Ali po čemu je dobar, kao najbolji klip, vodi Gedžu na more? To je, brate, ono,
snimati vlog šta sam radio danas. Koga boli kurac, zanimljivo, mislim u smislu koga boli kurac. Nije dobar, u tom smislu dobar klip. Klip kao po kvalitetu je sranje. Zanimljivo je sranje. Policajac je next level, to je ono druga priča za ovo. I ima pregleda. Ima, ne da moj, ima jezive pregleda. Apsolutno se slažem da to jeste fenomenalan klip. Brate, lik je prosto u onom klipu za policajca od Cokuljić. Znači, to je vriš... Ti si mi kao Messi i Ronaldo, Messi je bolji po svemu, ali Ronaldo ima više fanova. Ti si mi kao Messi i Ronaldo. Messi je bolji, ali Ronaldo ima više fanova. Ali ne... Ja sam i bolji po svemu, imam više fanova, buraz. Samo što jebi ga... Moji fanovi su sad porasli, znači kao ono da... kad smo išli, ma daj, i ono kad smo mi išli, znači... 24 sata kao Mitrović... dokumentarac za Mitrovića... dokumentarac za Mitrovića... I kad smo išli u hotel, sve sto bolji klipovi, neuporedivo nego da ide za Gerđo na more, i to je činjenica. Onaj kao policajac je u tom, u rangu, ono, 26 sata kao Mitrović, recimo, u tom rangu. Alo, Gerđo na more, buraz, smešno. Ne znam kod koga su svaki dan 20k ljudi na live. Kod njega, brate, respekt. Ali je džabe kad ima manje pregleda na YouTube-u od mene. Sorry. Šta je bilo čutivo? Šta je sviđi, boli me kurac, majke mi. Znači, vi pokušavate konstantno da stavite da se ja takmičim s nekim, upoređivali ste me, niko te ne bi gledao da nije bilo Mitrovića, po 309k na klipu bi imao. Pa ako se sjećaš, pre nego što sam ušao u dramu s Mitrovićem, smo Anja i ja imali 85.000 gledalaca live. I svaki klip mi je prelazio 500.000 u 24 sata, tako da... Ne lupajte gluposti. Mislim, mogu ljudi da pokušavaju da dokažu kako se zove da ne znam šta je neko bolje i lošije, ovo ono. Konstantno mene upoređujete sa ljudima oko mene, ljudima koji trenutno imaju hype i to. Al džabe to radite kada sam ja, brate, tata. Tata. Mislim, to je, to stoji. Ja snimam redovno, ja snimam duže vreme, kako se zove... Duže trajem, ne snimam duže vreme, nego duže trajem, u smislu, brate, moj hype traje od 2018. godine. I meni je sad, iskreno sam došao do tačke da mi je samo bitno da radim šta je meni zanimljivo, šta volim, šta mi je lepo da radim. Ono kao da se trudim, da urlam, ne mogu, brate, nije... Ne mogu jednostavno to više da radim. Snimat ću kontent koji mi je zanimljiv, snimat ću šta mi se radi i lajvovat ću šta mi se radi i to je to. A opet imam pregleda koliko nećeš. Evo, pogledajte posljednjih par klipova. Posljednjih par klipova. Milion, 741, milion, 700, 900, 900, 600, 600, 700, 800, 700, milion. Znaš, pregledi su tu, ja ne vjerim preglede, ali ih i dalje imam zato što si imam dobar kontent i zanimljiv. To je to. I da apsolutno može biti, ako ne prvi, možda drugi klip, eto tuca od Jota do Ronalda. Da, ovo je sad kvalitet, ovo je sad kvalitet po meni, ali... Ali apsolutno zasluženo, Simi osvaja klip godine. O, svečana loža se ponovo vratila, izbacili smo Čaleta, sledeća kategorija. Streamer godine! Streamer godine? Evo te, dobar bi bio klip da Brudale dodele nagradu za ove nagrade koje su oni radili da mi kao ocenimo. Šta da vi? Da vi dodjeljujete. Da, to je možda bilo interesant. Sad streamer godine. E, zamisli sa Abby ovdje. Idem u Dubaj. Broj 1 se svi to znamo, samo me mrzi da YouTube da sad te ne stavlja u sredne kad imam broj 1. Polako, bre. Polako. Streamer godine. Hvala BM! Znači, vi koji gledate ovaj klip, znate o čemu se radi, realno. Mogu misliti ko će da bude. Pa ne, neće dobiti nagradu streamer godine, nego znaju ko će biti otprilike. A ko će biti? To je OTP. Pa, hoće prvo po nama... Ovo nije bilo ubedljivo. Nemoj da pričaš, nije bilo ubedljivo. Pa dobro, znaš kako? Znači, dvoje ljudi se takmičilo za ovu kategoriju... Klalo. ...sa mnogo glasova. Znači, klalo se, bukvalno. Na kraju su pobedilo, ja ne znam, za 30 glasova, gore dole. Ubi smo se da smo izborali. Ajde, hoćemo po nama. Po nama.
po nama je, ono što smo se mi dogovorili da stvarno jeste je gospodin Nugato. Nugato, apsolutno. E, a po vama? Pa i nije, Nugato ono je redovan, kako se zove, redovan je. Ali nije streamer godine, Nugato radi istu stvar i zato ga ljudi vole, zato ga ljudi poštuju, zato ja volim Nugato. Pa oni su streamuo, evo ti igra Counter, kocka, to je ljudi gledaju Nugata koji ga vole, on ima jak fanbase, nema gledalaca ko Simi, nema gledalaca ko ja, ali je, brate, je konzistentan, nije nikad ono pravio prevelike pauze i ljudi ga vole i poštuju ga i pre svega Nugata svi poštuju zato što je gospodin i zato što je uvek ono realan, brate, i nikad nije jeo govna i stvarno je lik ono brat, brat. Po njima, ljubi ga brat, to jest ponovo. Pa ne, ljudi, jao jebote, ima, gle, ne mogu, što je, ja sam rekao to to. Yeah. To je Sim! Siniška! Sakana! Što ne, gledajte, ti on sad ima 6K, ti 7K, jao kako ste bili retardirani, ja sam frapiran što ljudi pričaju. Po meni Nugato ISKR nije mega aktivan i pravi pauze što je mali minus. Pa to je zabavljeno Nugato za gledanje, ali kako se zove, redovan je i ljudi ga poštuju, to je to, ali nije streamer godine. A Simi, kako je Simi streamer godine, kad ja dok sam streamovao na Baka Sepri, prema što sam napravio pauzu, dobro, to je zato što realno nisam dugo streamovao. Ja sam streamovao od avgusta, od jula do kraja novembra. Da. I onda sam prestao streamovao. Ti si streamovao ono jednu četvrtinu godine, ali kad si streamovao ubio si. Pa jebe ga, kad sam streamovao sam imao najviše gledalaca. Ja dok sam streamovao prošle godine imao sam više gledalaca i od Simi od svih još sam postavio sve rekorde streamera i brojeva. Tako da, a kad bude, da, streamam dva mjesta, to jeste. Kratko streamujem i realno ne mogu da... Ovo priznajem da je on streamer godine samo zato što je duže streamovao. Ali brate, ja držim rekord, tako da, na najveći stream na Balkanu, da. tako da z. Ja odličujem to, ipak je Simi pobedio, imao je malo više glasa od Nugata. Opet, ne znam, ja nekako samo volim malo više Nugato je streamo i to je to. Ali, okej, okay. Ali, stvarno zaslužio, a Simi je pogotovo zaslužio, po meni, i što je već, ajde kažemo sada druga nagrada. Tada, jeste druga nagrada. Druga njegova nagrada, stvarno je, on je ili snimao klip, ili je streamovao. Da. Znači on je bio potpuno u YouTube, on je živo... Znači život čoveče, bre! Aj malo dođi, popijemo kafu, šta ti je, bre? Imao se 80k sa Anjom, nakon toga po 6-7k i onda bi na Insta okačio da je Anja na live i došao bi 7k ljudi. A, imao sam 85k sa Anjom, dok sam ja live-ovao imao sam svaki dan minimum 10k, kad sam krenuo da radimo Megle, ako se sećate. Imao si više. Minimum 10k. Aha. I kako se zove, kad je bilo ono s Mitrovića sam opet imao po 20 pluska, skoro sve gleda. Ali bi još neki live gdje si imao isto nešto i taj? Kad sam reagovao na dokumentarac Mitrović imao sam 85.000 opet. Da. Opet je bilo 85.000. Dva live-a po 85.000 gledalaca za, kako se zove, u godinu. Mjesec, vas, u dva mjeseca. Priča li se. Nađi život malo, malo se juri. Mi bi trebali da se ugledamo malo na Simija, ali Simi osvaja drugu nagradu. Ali brate, Simi ne da radi, brate. On je redovan i stvarno radi, radi, radi. Kako si ti bio prije 5 godina, jebote, kad se tak stvarao, ono. Da, ali je redovan, ne respekt što je on baš od kada on streamuje? Streamuje od ima 3-4 godine. Koliko ima od kad Simi streamuje? Ima 3-4 godine sigurno. Ali, brate, da je redovan je. I sada je najjači streamer, to stoji. To ne može niko porekne, bi ga ima, brate, masu pregleda. Za večeras. Evo nas, Čale i ja, možda Black Light, na Black Light Edition, najvažnija tema. I da, i Guk što je uradio Sabaton, evo te radio 30 dana live bez stajanja. Da, evo te. I Guk je live-uo više od Simije redovnije, imao je Sabaton, gdje je 30 dana bez stajanja. To je baš respekt. To je, ja mislim, to je za nagradu streamera godine, sad ga zasetio. Da. Ako gledamo, ako ne gledamo brojke. Ako gledamo brojke, ja sam streamer godine. Izvinite, molim vas. Ali ako ne gledamo brojke... Ali što čudno gledaju? Gledaju ono ko je njima gotivan i to je to. Uopšte nemaju kao po čemu gledaju. Da li po brojkama, da li po, ne znam, broju live-ova, ono, po čemu gledaju?
Ni po čemu. Samo eto što je njima ono kao ko im je cool. Ovo mora sprozi. Pa ne, ali realna priča, brate. Guhim je live-o mes dana bez stajanja. Ja sam imao najviše gledalaca prošle godine. Kako? Evo, ajde sad objasnite vi meni kako... kako se zove, ja nisam streamer godine. Samo mi to recite. Kako ja nisam streamer godine kada ja sam imao više gledalaca, a Guh je više streamovao od Simija. Kako? Objasnite. Objasnite! Ajde, vidimo koji su argumenti. Simi, za razliku od Guha, masu zanimljivi, ima neki content, Guh pola streama provede gledajući... Ali, brate, čovjek je streamer godine, najviše se cima, najviše radi. To što tebi nije zanimljivo, ne znači da on nije dobar. Čekaj, da imamo? Bukova je Simi po svim parametrima zaslužio. Kad spomeneš stream i je to prošlo ti pare na pameti Simi. To može tebi. Gledaj po brojkama, ali ti obrisa nalog na YouTube, pa nemaju šta... Da šta, što se tiče... Au. Znate zašto je? Sad ću da vam objasnim zašto je Simi streamer godine. Zato što svi žele mene da vide da padnem jer sam na vrhu predugo. Šalim se. Ali ne, ali da je kao ako gledaš po parametrima redovnosti i gledalaca, jeste Simi streamer godine. Ali jebi ga, ja držim rekorde, tako da se čujemo kada obori to, ovo će vam kaže ovako, jeste. Tipa, neke lagane plave ružice, dobar si. Da, mislim, realno, čekaj, glasali su ljudi za si, kao da si mi, družiš nešto ih kompleksi, renta škola, ti kompleksi pucaju. Pa to je nešto novo, nisam čuo ovo do sad. E, evo te, ljudi su rekli da je čoda influencer godine i onda si mi streamer, pa evo te, ko je kvalifikovan to da glasa, brate. Pa šta je to, čekaj, čoda influencer godine, to je isto ko, evo, Simi streamer godine je kao da kažeš da je čoda influencer godine. Ja mislim da sam ja influencer godine. Osim i dan, danas je to. Najvažnija tema ovog klipa, Šalim se bre, ja sam u fazonu, ja čekam bre da me neko prestigne da mogu da živim bez pritiska. Znate koji ja pritisak imam? Od ljudi, zato što svi očekuju od mene mnogo i svi, eto vidite, pišu i jedva očekuju da me sruše, da me neko prestigne, da bude kao ono, a one prvi ljudi. Ja imam najviše sabova, ja držim sve rekorde, ja sam tata, razumeš? Dok se to ne promeni, džabe sve pričate, džabe, nemate priču. Najvažnija kategorija, mislim, nije za jebam se, nije za, gledamo za nas youtuberi i ljudi koji gledaju YouTube, nije, ali... Ali je bitna, ali je bitna. Bitna, jako. Bitna sva. Imamo ženski... Evo, iskreno gledano celu godinu je Simi, a da su gledali pola godine bi bio ti, on je smešnije, rude, ti imaš bolji kontent i klipovi i SKR, znači si... To ti pričam, on je smešnije, ja nisam smešnije, ja sam ozbiljan. Muzički izvođač 2022. godine... Ko bi mora biti? Vojaš. Da, vi, vi, ona je stvarno pokidala, što se tiče glasova, što ste mi napisali, ali stvarno, devojka, ono, krenu, ona je meni, ajde, hoćemo prvo da je kažemo, pa ćemo da pričemo. Znači, ženski muzički izvođač 2022. je jedna jedina Zea. Dobro, nije da nije, brate. Dobro, jeste ove godine probila. Seks, po vama i po nama, je realno iskidala, imala je... 3-4 hita koje ja mislim da sad u ovom trenutku da neko do 25 godina, znači od 15 do 25 godina, svi zna. Svi znaju, da. 100% svi znaju. U svakom klubu se pušta, znači kad god izađem negde, sigurno će Zera biti jednom, dva put ili tri put čak puštena, 100% znaju. A iskontali ste u BMW asocijacije na nju, jebote BMW. Samo još jedan komentar da prokomentarišem. Odlično što je ovo neko napisao, taman. Imamo priču, sinko. Ovo je... Već vidite... Kuda ide komentar? Zar ti nije žao da se braniš tako, a svi ti na tvom live-u piši da si mi zakon za tebe? Respekt, bio si dobar, ali dečko je sada bolji i to je to, priznaj sebi. Činjenica da ljudi dolaze kod mene na live da pišu da si mi bolji, dokazuje nešto, dokazuje to da još mora se dokazuje da je on bolji, znači... Zašto niko ne ide po Nugatovom live-u i...
Simijevom live-u kad ja imam više gledalaca, što nije sad, kad sam imao više gledalaca, što niko nije išao na Simijev live, Nogatov live, nek drugi i pisao Baka je bolje. Zato što niko ne treba dokazuje da sam ja tata. To je činjenica. To se zna. Ali, pa da, nego nikad na Simijevom live-u niste vidjeli da dolazi neko piše, vidi Baka. A čim... Kad sam ja live-ovao i Simi ima više gledalaca od mene, ljudi dođu na moj live i pišu Simi ima više gledalaca. A kad ja imam više gledalaca od Simija, niko ne ode na Simi u live i napiše Baka ima više gledalaca. Zato što ljudi bi voleli da Simi mene prestigne, ali to se nikad neće desiti. Samo jebi ga, sorry. Ne, tako, nije znači, bitno. Uglavnom, ubole sve kako treba. Tako, progurla se na TikTok i sve tu gleda. Mi smo, Ljubav, i mi smo na vrhu. Mi smo na vrhu, i to je to. Tako mi mislim da ne moramo više šta pričamo, da će se i oni složiti kao što se i jesu složili. Sa nama i mi sa njima. Jedna logična sljedeća kategorija je muški muzički izvođač ove godine, to jest 2022. prošle godine. Jedini je logično kao youtuber godine. Ne, to je posljednja nagrada. Šta ti imaš da kažeš o izvođaču kog smo mi izabrali? Kog smo mi? Pa nismo konkretno jednog. Dva. Tandem je, ali po nama doneli nešto novo, ajde kažemo. Nešto novo, ali malo su nešto promijenili, da, promijenili su ceo koncept, pošto svi slično rade, evo oni su nekali sa... Pa da vidimo koga će reći. Apsolutno, Heni i Popu su po nama, da. Heni i Popu su po nama. Da uguramo, ajde kažem generacija Z, po nama generacija Z. Dobro, pravo su Ken. Ne znam, u redu. Uslušenje, po nama su Kenny i Pop, ali po vama to nije bio slučaj. Po vama je slučaj... Isto, više ljudi. Više ljudi. Isto, više ljudi, malo... Pretpostavljate kriminalnije, sada. Kriminalnije, onako... Marko Filipović. Tako je. Ovo je cerak. Za Marko Filipović. Crni cerak osvaja kategoriju muzički izvođač. YouTuber godine. Čoda je posljednje 3 mjeseca radio pre toga. Ajde, šta će biti YouTuber godine. I najveći pekar. Tako je. Glavna nagrada, YouTuber 2022. godine. Tu smo se isto složili. Kako? Složili smo se i ako pratite nagrade koje smo davali, možete da zaključite sami ko je osvojio. Da, ko je? Što se tiče YouTubera godine. Pa da, mislim, možemo odmah da ga proglasimo jer nemamo šta mnogo pričati jer smo ispričali. Ovako, ja šta bi rekao, da je to čovjek koji se stvarno posvetio, kada se kaže, ja se posvećujem nečemu, svom poslu, hobiju, šta je, to je. I od početka do kraja, jer ti kad pogledaš svi youtuberi, ajde, koji su radili sad, najviše svi su imali onako neke periode, upam, Čoda je posljednje 3 mjeseca radio, pre toga uopšte nije... Da. Svako ono ba... A ovaj Konstantin bio. Da. Mene ne pominju nikad. Da, ja sam tamo htjela reći da tebe ne želi da pominu. Znate, mene neće da pominu kao da sam otrovan s tima. Ali to je očigledan hejt. Znači, YouTuber 2022. godine je... Simi! Tako je. To mogu prihvatiti zato što je realno bio najredovniji i najviše izbacivo. To stoji. Jeste, ali brate, ne stvarno da ne želi da te pomene. Kao usputno da te pomenu. Pa ne znam. Jebi ga. Namjerno. Namešteno bre, ovo je namešteno bre čoveče. Ništa radio nisi, nisam, priznajem. Prvih 6 mjeseci nisam ništa izbacivao. Brate, a reci joj te neće me pomenu uopšte. To je baš onako malo bedak. A, baš glupo. Kao toliko si ne... Štanja serije, mrš?